nije laka pobeda, ali lakše nego očekivano. Ipak je, ja mislim, po kvalitetu ekipa Vašaša možda i po imenima najbolja ekipa u našoj grupi. Do sada po svojim rezultatima koje je pokazala, to i potvrđuje. Sigurno igra u odbrani, u napadu sve tego kako treba. Zahvalio bih se naravno navijačima koji su došli da nas podrže. Stvarno njihova podrška uvek znači. Idemo u Segedin dalje da završimo ono što smo započeli na pravi način. Igrali smo maksimalno, dali smo sve od sebe. Mislim da smo nametnuli svoj ritam od početka do kraja utakmice i kao što ste vidjeli, možda ni u jednom trenutku se nije dovodilo u pitanje pobednika. Mislim da smo zasluženo pobedili.